Pozdrav svima iz Beograda, nalazimo se na Savi, pred jednog fenomenalnog splava koji se zove Xtreme Island, gde se održava danas i sutra ponovo Wim Hof seminar Nikada više bolesni i ovaj vlog je o tome. Vidjet ćete mnogo jedna zanimljiva priča koju smo počeli pre više od 2 godine ovde na Balkanu kao začetnici na neki način Wim Hof metode. Takođe, mali poklon za sve one koji ostave komentar, u igri ste da osvojite majicu Wim Hof Srbija, pa ajde vidimo kako je unutra. Connected to your body. The healing happens when you stay connected. You can give your hands a wiggle and your toes a wiggle. Sa mnom je moj drugar Rajko Gajić, čovjek koji je zapravo započeo Wim Hof metodu ovde u Srbiji. A pre 2 godine smo to prvi put uradili, je li tako? Gde ono beše bilo? Mislim da je bilo u Krčedinu prva u jedan dan. Prva u Krčedinu, imate i taj vlog. Čak smo imali jedan vlog, imamo i engleski i srpski, koliko se ja sećam. Imate taj vlog, možete ga pogledati. Šta mene zanima, Gajo, šta tebi ova Wim Hof metoda daje u životu? Zašto se baviš? Daje mi više ovaj osmih. Zašto se bavim, zašto želim da što više ljudi osjeti i prođe ono što sam ja prošao? Je stvarno neverovatna stvar. I stvarno je stvar koja ti se desi da ti se stvarno život promeni jednom danu. Mislim da se tu i ti slažiš. Slažem se, apsolutno. Da dođe jedna osoba, da izađe druga, da pobediš sam sebe, da se podmladiš, da bolje spavaš, zdravstveno ti pomaže. I stvarno sam ja to iskustvo doživio u Španiji kad sam bio sa Vimom i od trenutka kad sam došao sam toliko davio ljude i želeo da prenesem i ono što sam primetio kad sam se vratio od najbližih, od familije, od najbližih prijatelja, svi su rekli, jebate, došao neki drugi čovjek, pa što sam otišao, zato sam i otišao. Mogu s ovoga kažem, kome ne bilo više psihički nego fizički, ali sam se vratio stvarno kao neka osoba koja je pobedila sam. I onda sam to u kući i učio ljude disanje i vidio sam promenu. I tako je ovo krenulo. Krenulo da sad imamo brojeve i stotine na čekanju. I ceo motiv je neki filantropski nekako, da se stvarno ljudima pomogu. I stvarno srećim, ja sam preko 1000 i sretem ljude na aerodromu, sam u posluzi, da me zovu telefonom, da me grle, da kažu hvala, stvarno si promenio. I mislim da stvarno to radim, da mi je to najveća nagrada. Kad vidiš da čovek stvarno uđe sa jednom energijom, da izađe sa drugom. Čemu si sam sve dok vas? Apsolutno sam sve dok vas. Da dođu s nekim licem i da izlaze zagrljeni, nasmijeni, da se pravi nova prijateljstva, stvarno je sve ovaj, to je razlog glavni zašto se bavim. Sa nama je i Dejan. Dejan, je li ti ovo prvi put da se
uključuješ u jednu ovakvu Wim Hof seansu. Jeste, jeste, prvi put i mogu vam reći da je bilo nevjerojatno iskustvo, što bi rekao naš narod, za malo dumrem, ali... na disanju, a sad ideš te kule. Biće super to sve. Meni se ovo baš dopada. Saznao sam malo nešto na YouTube-u i nešto preko prijatelja. Već sam radio te neke vežbe disanja kod kuće i hladnu vodu, međutim nikada ovako intenzivno. Da. I sad vidim da nisam pogrešio što sam napravio takav raspored da dođem i sutra ovde. Bravo majstore, nisi sigurno, vidimo se i sutra, a sad ćemo da vidimo tvoj prvi ulazak u ledu skoro. Hvala ti. Bravo, kipa! Daj sve od sebe! Još sve! Idemo rano do kraja! Idemo do kraja! Iši! Ajmo! Iši! Kao kad duvaš svećice na torti, da ti se pupak zalepi pa tebe za kičmeni stup. 30, idemo opet ponovo. Udah, skroz do kraja ga napuniš, ide taj lagani iza. Znači, to je ono koliko iza. To je dovoljno. Kad uradiš to, onda stajemo disan. To će biti 2 minuta bez vazduha u pluću. Jedan od ljudi danas ovde na kursu je i Damir iz Trogira. Damire, kako ti izgleda sve ovo? Bog, dobar dan. Izgleda super, izgleda zanimljivo. Gledali smo o tome na Instagramu malo, tako smo se upoznali s ovim. O Wim Hofu nešto znamo, čitao sam knjigu, malo smo se upoznali kroz internet, ali evo, jedno, ajmo reći, od boljih iskustava u životu. Za sad, ovo će ti biti prvi put sad ideš u led, tako? Da. Ajde, prvi put u led, toga me najviše strah. Nema to čega biti strah. Hvala ti, Damire. Bravo! Polako, neko. Znači, tačku gledaj ili zatvori oči. Ne gledaj okolinu, pusti se, da ti bude hladno. Glavni operativac zapravo za organizaciju seminara, on je uz Rajka Gajića od prvog dana kada smo počeli s organizacijom Wim Hof seminara, jedan veoma mlad, talentovan i nada sve vredan mladić. Pane, kako protiče organizacija seminara inače? Ovo vam je koji već seminar po redu? Reci malo više o samoj organizaciji i o tome što je zapravo tvoja glavna uloga. Ćao Nikola, ovo nam je sada već 11. seminar koji organizujemo u Srbiji. Mi uglavnom samo organizujemo seminare u Srbiji, međutim ljudi dolaze iz inostranstva, mogu tako da kažem, Italije, Hrvatske, Crne Gore, sada je došao momak sa Islanda čak. Tako da sve protiče u najboljem redu, ljudi se uglavnom prijavljaju putem Instagrama, pošto trenutno su jedino Instagram i Facebook stranica u funkciji. Wim Hof Method in Serbia je Facebook stranica, a Nikad više bolest nije profil koji funkcioniše putem Instagrama. Znači, tu ljudi mogu da se obaveste kada i gde se održavaju sledeći seminar, je tako? Tako je, znači mogu na te dve stranice da se... Najmlađi danas na ovom seminaru, upravo ste ga videli u ledu. Imaš koliko godina? 14. A zoveš se? Ilija Kleut. Ilija je iz Čačka, jel tako, tako je tako. Bilo? Inače si sportista, tako, baviš se time? Jesam, kajakom. Kako si ti iskustvo sad ovo bilo za danas? I disanje, i led, i sve prvi put? Pa, prelepo iskustvo, sve, i disanje, i led, i ljudi ovde, baš je pozitivna atmosfera. Hvala ti, zagrevaj se, 14 godina, opa! Pred mene je Marina Stefanović, vlasnica Fit and Sit restorana u Novom Sadu, koja inače se i tekako bavi Wim Hof metodom. Ona je sa nama ovde danas ne samo kao neko ko već po ko zna koji put pohađa kurs Wim Hof metode, nego i kao neko ko je zadužen za catering na svim Wim Hof seminarima. Mima, prvo pitanje, odakle ti u Wim Hof metodi? Pa ovako, pošto sam ja od najranijeg detinjstva u svetu sporta, ali otac mi je bio olimpijac novosadski i ja sam negde onako od prvih dana, mogu da kažem da su me sa 15 dana prvi put umočili u Dunav, pa onda tako dalje sam negde
pohađala sve moguće i seminare i kurseve i prvenstva i sve kroz neki život sa njim. Onda tako negde sam se kasnije razvijala u životu, studirala fakultet za sport, a kasnije me ljubav i neka nova iskustva dovela i ovde na ovo mesto. Mime je inače vlasnica, kao što sam rekao, restorana Fit & Sit, koji se nalazi blizu stadiona Vojvodina u Novom Sadu. Mime, šta je konkretno koncept tvog lokala? Po čemu je on specifičan? Pa kao što sam rekla, kao što sam neko ko je od najranijeg djetinjstva u svetu sporta, a kod nas u vreme kad sam ja otvorila restoran pre 6-7 godina, nije bio prostor niti mesto gde si se mogao hraniti, a da budeš i fit i sit, ja sam pokušala da spojim tu koncepciju i da napravim eto nešto gde će moći da se hrane i sportisti i ljudi koji imaju određene probleme i zdravstvene i raznorazne, i onda sam nekako napravila neki koncept gde će zaista moći da ljudi jedu, da se dobro najedu, a da ipak uzmu onako od prirode ono što ona najbolje nudi. Znači u principu čovjek može da se hrani zdravo, a da ne gladuje, to je koncept. Apsolutno, to nam je koncept, zdravo i ukusno, sim i fit i sit, i onako trudimo se da i kroz neka kuvana jela i kroz neke fit obroke i kroz podržavanje raznih seminara kao što je i ovaj, jednostavno prenesemo to da ljudi mogu da pojedu i sendvič i tortilju, ali i paprikaš i neka domaća naša tradicionalna jela koju ja prvo jedem i volim, ali na neki zdraviji način skuvana. Fit & Sit u Novom Sadu, nemojte to da promašite. A kakav je tvoj upoznosi lično Wim Hofa, kakav je tvoj utisak o tom zaista jednom fenomenalnom čoveku koji je napravio veliki impakt posljednjih godina što se tiče zdravlja, što se tiče prevencije, što se tiče srećnijeg života, ispunjenijeg života? Kako bi ga okarakterisao? Njega kako bi okarakterisao? Kao svako genio, kao vremensku nepogodu. Ja mislim da bi njega najbolje opisao kao tornado. To je jedan čovjek koji nikad ne pada, koji je pun energije, 24 sata, koji je sad dobio četvrto dete sa 65, koji planine, ali koji je trčao gore. Mi smo proveli 7 dana zajedno, stvarno svaki dan iz nekog razloga smo kliknuli ili nešto, stvarno smo se družili i pričali. Ja stvarno smatram da je vrlo jedan poseban i da je stvarno jedan genijalac koji nema nikakve materinosti, koji mrzi taj duhovni ceo trip, koji ne da mu se obraćaš sa guru, koji pljuva, koji naziva sve ove ostale po tim ašramima i koji prave taj kult ličnosti. I onda čak smo imali jedan da smo svi morali da vičemo fuck the guru, fuck the guru, jebi njega, pošto ne priznaje, znači nema taj motiv ega, nema motiv novca, sad porodice dalje, to su druge teme, ali nema motiv novca, nema ništa, kao i svi genijalci, kao i jedan vremenski, ne znam uopšte kako bi ga opisao, stvarno, pa kad nekog upoznaš postavi utisak na tebe, stvarno je neverovatno. Mislim, da. Stvarno je, penje se planinar i s decom malom i mogo bi sad da imamo vreme da pričam cijel dan. Neverovatan jedan tip, ispunjen energetski, koji otrči i spusti se na plus 43 puta dok se mi popne, jednom nema kapi znoja, nema uveče i vince i žurka i gitara i sviranje i tako je 24 sata dnevno, znači neverovatan da nema pada energije. Svaka ti čast, vidiš da nije gluma. Svaka ti čast na ovome što si uradio, svaka ti čast što si doveo velike ljude na ovaj put, a pogotovo ti hvala što si mene lično uveo u sve ovo, ja sam ti na tome zaista duboko zahvalan kao prijatelj. Ajmo jedan link osnovski, pa ajde. Ajde, ajde, ajde. Gentle exhale, like sigh, and hold your breath after exhaling.
idemo kao okean, idemo kao talas, ti si udak i izak. Pet, ti si, četiri jako, pustva vam puno kuća, napuni se vam tri, sredaj, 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 idemo, jedan, idemo sad svi zajedno, pun udak do kraja, svi zajedno, sredaj, udak, izak, udak, Evo, dragi gledalci, ko je ostao najduže i do kraja? Idemo, stara! Nemoj mene sad, poslat ćemo. Čekaj, prvo mi reci kako izdržavaš 7 minuta u ledu. Pa ne znam, iskreno, ne znam, nemam ništa pametno da kažem, samo isključi mozak i to je to, Ivana. Ivana je 7 minuta bila upravo u ledu. Jeste. 7 minuta u ledu. Hvala ti, Ivana. Nema na čemu. Ne, možemo da se ne peljem na palje. Ja je rekao, naravno, nema problema, nema problema. I onda se odvorio da je došao po mene, rekao, ti ideš sa mnom. Pa je strah od visine, zato te odvajem. I naravno su me odveli na 150 metara na neku planinu, su me gurnuli, vezali su me na stenu gde sam stajao. Ne, pri 5-6 puta sam teo da otkačem, ono da izvršim samoubistvo, ali samo to su bili napadi panike i znoja. To je trajalo 50 minuta nenormalnog straha. Sva sreća ovaj što je bio pored mene, on je jedan iz Danske koji uči ljude, koji imaju strahove, borce, svetske prvake, koji daje, pa sa srećem on bio pored mene, pa mi je radio taj, mada se i on sklonio, pošto sam imao totalni napad panike. Bilo je 60 minuta i probio sam ga, sad planiram i spuštam se i mogu da skačem šta hoće, što to me probijem. Na poslije kad sam se vratio, da je Vim stavio tako malo dalje, pa ovak onih me gleda, pa nije sveo da mi priđe, ja kažem šta je, da kažem ne znam da li da te nabodem, sad idu te zagrnu. Pošto sam stvarno teo da izvršim samoubistvo, ali je bilo oslobađajuće. Poslije su me imitirali, a taj kurs za to planinarenje je prošlo 15.000 ljudi. I ovaj Španac, ja me posle što je to vodio, ja nisam znao španski, ja nije znao engleski, vodio mi posle prišao u kombi kao da se upoznaju i da mi pruže ruku. Ja kažem, jer tih 15.000 ljudi, ali se neko ikada više uplaši od mene. Kaže on, nije nikada niko, nisam u životu vidio da se neko toliko uplaši, zato sam i došao ti čestitam, pošto si jedini koji se nisi vratio, obično ljudi kad imaju strahu, nikad imaju nazad, pa neko mi ga vratim u kompi. Međutim, ja sam bio prvi Srbin koji je došao tamo, pa sam rekao, radije ću poginuti nego da se vratim da vrukam državu, pošto ja sam bilo iz 39 država, rekao je, onda su me našli, išlo mi kao ratnici, ono, što ja nisam bio, pa sam glumio tog tafu. Tako da i tamo imate plakanje, opuštanje, nije takmičenje, šta god da vam se desi, super. Ok, sorry, sorry for... Idemo, ne čujemo vas! Ne čujemo vas! Ne čujemo vas! Ne čujemo vas!